Pozdrav ekipo i dobrodošli u moj novi video. Danas će da igramo Brawl Stars sa mojim bratom. Kaže čao. Čao. Pozdrav. Pozdrav. I on će da mi bira brawler. Da. Sad da ćemo mi da vidimo. Ajde, izaberi mi brawlera. Učit ćemo ovdje. Može Bula. Ajde Bula, ajde Bula. Kida mač. Ko je vent? Taj. Big. Boss win. Boss fight. Da. Idemo. Ajde u game. Nadam se da će ovo da bude lako. Ajde da vidim. Baguje mi. Zabaguje mi. Vrati video, vidi ga. Možemo tako ovako da pobedimo. Meni ga baguje. Ne vidim. Opet mi počin.
će. Kuće mi, ja ne znam šta će. Ovaj moj čip je uključio neke debile tamo, ja ne znam šta će. Dobro, ovo Bibi. Imam ja Bibi, ali imam Bibi. Da. Da, imam Bibi. Ajde, ne baguj mi. Napad, napad, Bibi, napad, Bibi. Bibi, to ono puter je na to. Ne! Ok, ubeći. Ja ću ovde morati da čuvam. Morat ćemo da ovo izjednačimo. Šta? Ti te čuti. Ne propastiš video. Ju, Bibi, kako je nabila. Je, ja. Imamo samih brojera. Pobeda gleda. A šta, ako dođe naš video? Bilo je brojere. Bilo je brojere. Za bel. Staj. Kada će potrebno to na bilo brojere. Event. Dođi iz mog vide. Moj brat će da izađe iz mog vide, beži. To što vidite. Zbog mog brata. Ajde, uzeti ću. Uzeti ću, ću, ću. Bibi. Igrat ćemo gameplay. Prestani. Ti, izbacit ću ti iz videa, moram ih minuti. Pa da bacim. Pa beži. Tu da, ja mislim da ću da pobedim lako, lagano i onda vrtim. Dva, tri epika lutimo. Ne krov. Uzmem sve pita. Uzmem bre Frank. Frank. Ja sam ova nekoga. Ja pravno sam dva metra. Ja ću morati da poverim. Ja ću morati da poverim. Ja nam ne verim.
Šelepet. O, brate, koliko cepa, brate, Franka. Što mi Franka? Ali dobro, ja, moj drugi je dobio tako na početku igrača. Ja znam tamo. Kad se dobije tako na prvori, ja sam dobio Piper umjesto Karla. To sam ja dobio Karla. Pa ono. Moj brat Kija. Budno zdravlje. Jo, ovaj stan ovo. Nemo strah. Kuku! Franci ubio Piper, bez pedala, tu vam ne ide. Bežite, bežite dole. Ljudi, znači, ovo je brutalan game. 21! Uras, odštiten! Pobjede, pobjede za mene i za mene. I... Grećemo ovo. Ljudi, ja mislim da je, da, samo što sam ja uzao. Ovaj video, bože, šta bre radi onaj boss? Ljudi, ovo je game za nas. Ovo ćemo mi lagano da pobedimo. Ovo te mi zazvonimo. Kako je ovo? 16 imamo. Stoji ću da mi to. Da ću brate da mi otvori kutiju. Ađu.
Neće ništa da bude nadod. I to je to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste mi uživali. Ako jeste, bacite taj like, šerujte se na moj kanal. I pozdrav!